Da, ovo je vreme kada smo na radiju, novi zanimljivi gosti, nova zanimljiva priča. Zdravo. Zdravo, Vlado. Možda su naši gledaoci primetili posljednjih dana spot koji se vrti na našoj televiziji, Tu Amor, mlade Ane Sinicki. Ova divna dama je gošća danas na radiju. Drago mi je, dobar dan. Dobar dan. Kako ste danas? Odlično. Da podsjetimo i naše gledaoce i naše slušalce, Ana Sinicki, mezzo-sopran, karijeru je započela nakon završetka Akademije lepih umetnosti u Beogradu, onda su neke bitne zemlje i bitne tačke na ovoj zemaljskoj kugli za vas prvo Amerika, je li tako? Jes, to su postdiplomske studije, to jest magistarske studije u Americi na univerzitetu Yale, gde sam živela, to jest u Americi sam živela nekoliko godina i nakon studija i nastupala. Na Yale-u sam osim magistrature završila jedan program koji se zove Artist Diploma i značajno je da se pomene to obrazovanje jer sam tamo imala priliku da sarađujem i da učim od najboljih, od svetskih zvezda koji su stalno dolazili kod nas, a i mnoge i predaju na fakultetu. A zašto su onda posle Sjedinjenih država bitne Italija i Rusija? Zbog nastupa. Zato što sam nakon života, znači nekoliko godina življenja u Americi i studiranja i nastupanja i u Njujorku, preselila sam se u Milano i tamo sam živela isto nekoliko godina i nastupala i u Milanu i po Italiji, što kroz koncerte sam nastupala, što kroz operske uloge. Najznačajnija od njih jeste i uloga Pepeljuge u istoimenoj operi Gioachino Rossinija. Rusija je isto važna prvo zbog mog porekla, jer ja sam po ocu Ruskinja, a isto tako i zbog nastupa, zato što sam pre nekih godinu dana, osvojila i 3. mesto na festivalu u Tveru. To je bio festival ruske, to je slovenske muzike, gde sam nastupala i sa jednom ruskom i sa jednom srpskom, to je našom poznatom pesmom Tamo daleko, i koja se žiriju jako dopala i od 100 učesnika sam osvojila 3. nagradu, pa mi jako bilo drago zbog toga. Interesantno, to su to neke 3 tačke jako bitne za klasičnu muziku. Mislim, Italija kao zemlja klasike i opere, potom Rusija i Amerika koja gleda sve to da u posljednjih 100 godina prati i razvija. Kakva su iskustva i spojevi klasične muzike, etnomuzike? Evo vidim sada da najavimo našim gledalcima, vi spremate jedan ekskluzivni CD koji će, nadamo se, izaći u martu, da će biti nekakav spoj pop, etno i klasične muzike. Tako je. CD je nastao zbog moje želje da spojim i klasičnu muziku, a i popularnu muziku. Od malih nogu u našoj kući se slušale su razne vrste muzike i onda je u meni prosto ta želja da napravim neki spoj između popularne klasične muzike prevagnuo u odnosu na samo klasiku i ta želja mi se ostvarila kroz snimanje ovog CD-a. Prvo sam imala ideju da snimim neke već poznate melodije, ali onda smo došli na ideju sa mojim timom koji je radio sa mnom ovaj CD da napravimo autorsku muziku. Tako da vi ste kompletan autor tekstova, je li tako? Skoro svih tekstova, ali takođe imam zadovoljstvo i da kažem da je jedan mladi umetnik, Nemanja Antonić, isto radio sa mnom na ovom CD-u, koji je kompozitor većine numera. Nas dvoje smo napravili spoj raznih žanrova. Znači, u početku smo mislili da napravimo nešto u stilu Bočelija. Ili kao Il Divo, da. Toga kod nas nije bilo nikako do sada. Kod nas, da, toga nije bilo i nema u ovom trenutku. Niko se nije ni usudio to da radi. Neki su snimali već poznate numere, otpevane dosta puta, ali ovo je, mislim, prava stvar u ovom trenutku. Mislim da Srbiji, prosto ovom regionu je potrebno tako nešto. Tako da imamo stilove
znači kao Il Divo ili Bocelli, imamo stil španskih tih ritmova i melodija, ruskih cigana, imamo i dve obrade. Jedna je stara makedonska pesma Ajde slušaj, slušaj Kaleš Branđo, a druga je parijski lokal. Ja bih zamolio sada režiju da, evo, počet ćemo da slušamo i gledamo ovaj spot. Ko je radio na ovom spotu koji će promovisati i vas i album koji željno iščekujemo u martu? Ovo je pesma Tu Amor, nju imamo i na srpskom i na španskom, ovde sada slušamo je na španskom. Autor muzike je Nemanja Antonić, autor teksta Moja malenkost. CD bi trebalo da se pojavi negde do marta, znači kompletan CD. Na njemu imamo nekih 13 pesama ima, od toga 7 pesama je na stranom jeziku. Vi govorite inače 6 jezika, ako se ne varam? Pa 7 plus srpski. 7 plus srpski. Ko je radio spot? Ovaj spot je rađen u Makedoniji. Eto, i to je i opet moje neko privatno zadovoljstvo da, pošto imam i makedonsko poreklo, da uradim nekoliko spotova u Makedoniji. Ovo je rađeno u Skoplju. Snimatelj je Aleksandar Kasapinov, reditelj Goce Dimovski i odličnu ekipu sam imala koja je želela da prosto sebe nekako i dokaže ovde u Srbiji, da se vidi da Makedonija je na istom nivou po snimanju spotova. Naravno, od uvijek bila Makedonija. Da, a tu smo snimili spot, posle ovog spota smo snimili spot za Ajde slušaj, Kaleš Branđo u Bitolju, to jest blizu Bitolja, to je jedno mesto gde je rodno mesto baš Kaleš Andi, te devojke o kojoj se peva u pesmi. Gde mogu novi fanovi koje ćete zadobiti, sigurno ne samo ovim gostovanjem, vas pratiti na internetu i dobijati sve informacije i kad će album i gde će biti vaši nastupi u budućnosti? Da, prvo moj sajt je aktivan, anasinitski.com, zatim Facebook, fanpage na Facebooku. Evo, ovih dana smo onako, sad počinjemo tu glavnu promociju, teku pripreme jako dobro i moći će slušalci i gledalci da vide sve i na internetu, a dosta će me biti i u medijima, tako da nakon ove pesme koju ćemo ispromovisati, promovisat ćemo i druge spotove, a i kompletno ceo CD. Evo, pogledajte spot, poštovani gledalci, a nakon spota nam se pridružite u Radio Podešavanju, slušat ćemo još Anu Sinicki. Hvala za ovaj televizijski deo. Hvala. Nastavljamo na radiju. Fenomenalna Ana Sinicki.